korakom dalje od prljavih poslova. Dva prsta gore za onog što sumnja, jedan prst gore jer puši tak. Ja sam ovdje rap gang Naruto, planeta vi ste mi Pluto. Magla pada pa vidiš mutno, Naruto. Ja sam ovdje rap gang Naruto, planeta vi ste mi Pluto. I pozdrav ljudi, s vama je Raven, došli na ovom kanalu. Danas ljudi ćemo raditi novu reakciju na ovom kanalu. Radit ćemo dakle Pogodi Yu-Gi-Oh kartu posledici. Želim samo da posjetite kanal Yuki Milan zbog toga što je to je inače naš lik sa Balkana koji snima na engleskom. Dakle pokušao se probije na tom engleskom YouTube-u, tačnije na engleskom stranom YouTube-u. Tako da pružite veliku podršku da u tome uspe, jer pružite podršku svakome, bukvalno ako pokušava se probije tako na stranoj sceni, jer znam da to je jako teško, tako da vi mu pomozite u tome. Ko razume engleski jezik, nek također gleda klipove, ko ne razume nek barem posjeti kanal da vidi o čemu se radi. Ali tako da preporučujem vam svima da posjetite kanal, pogledao sam ga, dosta je kvalitetan, iako je tek početnik, dosta mu dobro je, tako da ga posjetite svi. Dakle, ne znam, mislim da je ovaj tu dečko Brosedex, će da ga subscribe-amo. On mi je poslao u komentarima kao da radimo ovaj challenge, ja sam rekao ajde da ću da uradim challenge kad bude stigao, sad sam stigao tako da sad radimo taj challenge. Znači sve ovo svi ga ljudi subscribe-ujte, znači Brosedex bit će u deskripciji link ovog klipa ko želi da se okuša u ovom challenge-u, jako ne vredi baš da se okušate u ovom challenge-u nakon što ga ja odradim, ali nema veze. Tako da ajmo da mi da prvo uradimo mi ovaj challenge, vidimo kako ćemo mi da prođemo ovdje. Tako da, ok, ja sam ovdje, intro je priskočio, pošto vidio sam da ga ima, tako da stavio sam ovdje i stavimo bolje u full screen, a? Če lajkujem klip, zaboravio sam da lajkujem klip, znači morate lajkujete klip kad radite na njega reakciju neku. I, ajde da počnemo. Da vidimo. Šta je, ček, mnogo mi je, neću koristiti ono što je muziku, vrati mnogo me smara. Šta kaže, lako. Ako koristiš klip, baciš shoutout na kanal Brosedex, eto, bacam shoutout na kanal Brosedex. Šta ovo sam trebao kao da pogodim, šta? Fuck. Ok. Pa znam ovu kartu, koristio je Pegazovu kartu u prvoj sezoni, kao što je to imao prvu i drugu sezonu. Ne znam da se misli na prve dvije sezone Yu-Gi-Oh! Duel Monster, ovo se misli na Duel Monster i na GX. Ali, ja bih rekao, ovo je onaj Requiem, kako se nešto, ima neko zajebano ime, nikad nisam mogao naučiti to ime, nešto Requiem, znam ne znam, znači tako nešto, Requiem, kako već, nešto Requi, ne znam. Relinku, ne mogu, znači Manise, ne mogu ni izgovorim ovo ime Manise. Ovo je Magic Jammer, znači karta koja me zajebala 500 puta kad je bacio prije neki Raigeki nešto. To se ono zna, nema tu šta toliko se priča. Srednje, ovo je bilo lako, pa gdje je Requiem staviš lako. Evo je copycat, brate, ovo je meni lako, brate, ne on je Requiem, malo je. Znači copycat, kopiramo neku kartu, efekt, to je napad izabro neke karte. Ovo je Magic Valkyria, tako se zove. Da, dobro, Magician smo Valkyria, znači možete da kad neka karta vas napadne, mi možete preuzmeti napad na ovu kartu. Tako da ne može napada protivnik njenu kartu sem ove, naravno spellcaster type kartu. Ovo je Scapegoat, znači Joy Wheeler koristi ovu kartu, baš je popularan po toj karti. Ovo je Lava Warrior, Lava Monster, tako, sad ćemo vidimo, Lava Monster, Lava Golem, a dobro, to je to, brate, zna se tu šta je, ovo ne znam, brate, ovo ne znam stvarno šta je, ovo nikad nisam ni vidio u životu, mislim, vidio sam kad sam, gdje bi znao ovo. Ovo znam kad sam bio mali sam ovo znao za ovo. Ovo je Ritual Summon sa početka onog kurca. Čekaj samo da prebacim ovako tu, pošto mislim da je fair kao da ide ovo ja da pogađam. Tako da ovo je nešto Black Illusion Ritual, koristi se onog Requiem, Black Illusion Ritual, to znam po Pegazu. Pusti mi ovako da teče, mislim da je malo pravednije, sad teško kao, ajde vidimo šta je ovo sad teško. Mislim da znači unutra onog Requiem. Ovo znam, ovo je onaj Shrink karta, tako. Shrink karta. Dobro. Ovo znam, ovo je... Če da stavimo ovako pauzu. Mislim da je zapravo bolje s pauzu malo da pričamo o karti pre nego što pogađam i tako to razumete. Ova karta je... točak, šta beše...
Dead Will, ne, ili Nightmare Will, ili Monster Will. Nightmare Will ili ajde kažemo Nightmare Will, nemam pa, mislim da je to. Da, Nightmare Will. Ovo sam još i pogodio, brate, ovo slučajno. Ovo ne znam, brate, otkud znam, brate. What fuck, Holding Legs. Kako sam ovo mogu da znam, brate, ovo izgleda kod je za ruke, brate, majke mi. Ovo znam, brate, ovo je Brain Control. Jedna od mojih omiljenih karata kad sam bio mali, znači ovo sam mnogo da ne vredim drugare s ovom kartom. Izgleda se odradio prvoj i drugoj sezoni Gakesa, ovog bre Duel Monstera. Ova karta se koristi da učite jednu kartu i koristio sam je baš dosta puta kad sam igrao Yu-Gi-Oh! I ovo je Jar of Greed. Sam ovu kartu dosta puta koristio, da, Jar of Greed, učite jednu kartu, najprostiji efikat mogući, ono, nema to šta se priča. Ovo je Enemy Controller, veoma lako, koristio Kaiba protiv Yu-Gi-a, Kaiba je jedna poznatija karta, da kažemo. Call of the Hunted, ne moram da puziram da smislim, ovo odmah znam, jer ovo sam toliko puta sam koristio, brate. Ovo nije teško, bre, mogu ste staviti one karte koje su nepoznate. Ovo sad moram već da smislim. Ovo kartu koristio Joy da za 1000 žutih bodova možete ukradati neku spell, vajda kartu, ili mislim samo spell ili trap, nisam siguran, sa protivnikovog groblja. Ja sad nemam pojma što može da bude, vajda nešto stil, ne znam stvarno, ovo ne znam, eto, ovo ne znam, nešto stil. Grave Robber, nemam pa ovo stvarno nisam znao da uradim ovo. I to je to. Pridružite se Jaranima. Ma pridružite se vi Team Ora, najjači na Balkanu, brate, sorry. Brosedexa i tako, ali to je istina, to je istina. Tako ljudi, to je bilo to od klipa. Ja sam da ste uživali u ovom klipu, ako ste uživali u ovom klipu, ostavite like, share i subscribe, kako je postali član najjači na Balkanu. To je bilo ljudi. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh baby, let's go.